mesto, ali ovo ima 60. Pa već ima i 100, ali ovo je normalni, nula. Samo je guli glavanja. O, mamu ti je, zna koji je crno bilo. Zašto tako biću sa Šomija? Zašto tako Šomija? Bože se. Jebem ti, pa nemoj. Gle što si ide po nalazi. Evo ga, streama. Streama ovaj specijalist. Aha. Čekaj, Lojo, ti stopi, jel tako? Da, da, on je to. Čega će Darius ošuriti? Oće. Odavali će od života, pa nisam za lepe rune, nisam stigao da navesti. Pa buraz Darius je kak prijatelj. Moji verni fanovi. Igramo ligu sa... Oj, vernik na danas Šomi jevi. Evo sad ću ja da gledam. Imamo čodu, imamo čodu u timu. Znači igram sa čodom ovdje, baka nije Teo, a baš nas briga. Aj sad će, ovo je bolje. Stiglo ba, Teđa za to pan. Sad ćemo, kako se zove stream? Evo dislike, evo dislike. Nisam ni menio ime, ne znam kako se... Jedan koristi krv za luda. To ja gledam. Ja isto. Ja isto. Elektrokutom i... Pa što sam brz. Brate... Dobar, ne mogu da ti gledam, brate, ti nabijam gledanost. Znači, gledaj doma. Ti nabijam gledanost, sve ovdje bila. Čovjek, čovjek, doma ne ključio live stream. Znači, na svim grupama što je mogo, on je odmah šerovo. Šo mi, ajde. Nešto, gled. Da vidim ja. Nemoj, sad pomažim, jel'o? Nemoj boski da požuruješ tu brzinu, tog pacova. Ojoj, čoče, ja bar imam skin. E, bacio sam var, djubo sam lika u žbun. Jesam. Šomi, buraz, ti imaš skin, ali ti ne da ne znaš da igraš tog miča. Ti si glupio. Šta ćeš da vidiš? Aj, sad ću da vidim. Još tu zaigraj. A ti ne znaš kad znaš. Ima pozitivan skor, a ja ti kupim BFPS u Fortnite. Povuca, Šomi, polako, čovječe. Aj, e, možeš. A nema to polako, ja uvek se moram. Šomi, koji si imao startovo na Twitchu? Jel mi secka stream? Čovječe, što dve, onaj otrov i kuje da pozdravim na Twitchu. Šomi, jel mi secka stream? Ulti je 309 za 5 sekundi. Ne, secka doma, najde, samo Boga ti krije. Aj, nemoj to sve priče, to je što vrijeme, prazni, ste razvan. A di? Pa šlo mi nešta, ljudi, kako pokvarna ploča. E, zemlja, djeku, ide, djema, je, djema, priča on sam za sebe. Pokvarna, to je to. Nikoga ne fermao. E, djema, je, djema, je, djema, je, djema, je. Ne moraš ići, nožiš. Kriste, vidiš. Ajde, kupi minione, šlo mi, neću ja kupi. Kupim ja. A što si nakon dosadni mi dokada? Da se ne moga gledam live, ulogujem. Nijemo, ja nisi. Ti nikad nisi igrao sa mnom, zato ću uvijek. Ne znaš ti kako ja igram Twitcha. Sad ćeš ti da vidiš. Sad vas ja nosim, isto ku furtu. Jo, evo, opet hoći ja sva. Ovaj treš je omašio. Sa pola metra. Njih polako, poukam sa je. Tako, tako. I vjer je na midu. Sljedeću mid, sljedeću mid. Sljedeći top. Ja igram bolje ovdje. Jungle sljedeću. Ja sljedeću ne igram. Što s kebave? Ajde igraj. Mogu ima neke kebave, igrat ću. Jo, igrat ću neko večeras kod 9. Tako ko vi možete 10. Ne može, Šomi mora da spava. Čekaj da ih stanu. Opa, tut Šomi. A Šomi ide u krevet pa 10. O, Šomi. O, nisam stigao igraj da bacim. Alo, tuče me ovaj. Hvala fiskem da. Hvala. Bježi, bam. To bi ovog jovan. Ljudi, što mi vadim te izgovan, idri call, ja ću braniti. Ima, mogu da ih rutija, nemoj da mi izgineš u early game, kus mu onda pristav. To ti je normalno što stiče se što mi je stane. Joj, šta da bi je... Mene sad čudi da što mi već nema dve skrti. Šta te čudi, pa mora malo se potroviti. Ovo mu je najbolji skor koji će imati u game, sad trenutno. Aaaa, šta mi, ne mogu ništa da pogodim. A šta, naviko. Joj, usveću se. Sad čovjek, pa dobro, znam ti kako je napišen. Ja sam se naviko na to. Neka si ti. Ja, ovo, Dario, straje hard, ali nisam normalno, ne vedamo da priđe, a na bazinu se na farm, da sam debilan. Voda si. A dobro, Lojo, tu i Šom ima jednu farmu više od tebe, ali tu ste. Ti mi reći sa prilom i pod nosa. Mene je prilom učio kako se farma.
Isus ti čet, peti minut, niko nije umra. Ajde guli malo. Daj. Uzmimo kill, bravo. Easy. Oh. I have to take this cannon. No, you don't take it. You can take. Ah, the ubi ga. Nema mane. Cigani. Ne bi gubio. Big cannon je basic. Ja sam protiv da stane. Vanica, Vanica. Bravo, Jovanić. Alo, nosi nas. Opušteno. Čali, se nosi. Ne, ne mogu ja da vas nosim. Trebalo da vas šomi nosi. Šo ima 0.15. Paraš, to što mi stoji. Da, očekuj, ko je njima džangler? Matri je. Jao šta, sakar mi izbio, ne gledaj. Trebaj se dirati. Šo mi je dok ja recall zbog mane. Dobro. Zbog mane, tu njega zbog mane. Pa malo se manje troši mana, ali ne veze skilo. A morao sam da branim turet čoveče. A da šo mi je useless. A gdje tvoj AD carry, gdje ti AD carry? A šo mi išao se re... A? Šo mi išao se recall? Jao šta, šo mi češe njegov patuska muda dok boske prata. Joj, e pogledaj ti, Varus nema mane, a koliko vidim, čekaj, ne znam toliko ni da farma. Znači šo mi da igra dobro Twitcha, njom njega samo god odvali. A još ima igra. Pa igram dobro Twitcha. Ti si rekao šo mi da dobro igra. Rekao sam da šo mi dobro igra Twitcha. Znam, to je kada ti rekao da sam faker, ne bih pobedio vrstva. Šta mi pik daš? Nemoj mi guli piga. Ma nema šta ovdje, ovi nemoj pojma. Sad kad se ja dođem, ja ću zastanim. Da double kill uzmano. Jer da je samo mene dobijem. Sam da me dobijem. Uuu, jomar, šim foga. Opušteno. Jete smid, bolje opačite. Opušteno. Ko ti je? Realno, ovi su preloši na bolje. Dobro, nema hook. Kako ste me slagali, kujem i stream. Kud šo mi? Sad sam ih malo iznabadao. Jebi ga kad sam i ja stanao. Nisam. Dobro je na mašin za početak. Dobar si, dobar. Šo mi on mašin, ti samo li neći drugi moć. Dobar. Ojoj, kako što ti bolest. Upio sam 250. Malo health, uliša. Ova siva ja traje harde bole. Ubijem ovdje bile, zinu. Lojo, ko ti vas farbe? Uuu, izmed njih tvoje. Ovo je džabe, bati. Ne, vez. Sad ću ja da budem, da vidite. Laj, kakav sam. Da vidimo, opa, da. U stvari ovaj master i broken. Ovdje bi ga, mislim, možda bi. Ali on mnogo broken. Ne može se. Master broken. Rike, ovo je debil, ovo je debil. Ajde. Šo mi? A ovdje ću ja njega, opušteno. Šo mi? Nisam imao ništa šo mi jebika. A nisam, nema veze. Malo pala da smajte. Sada mi je dobiti uvod. Dolazim, Jovane, ja ga ultam, ti ga ultaš. Jebote. Ajde doma, ne izvištava je, bravo te. Thanks man. Master E, Bosanac ide ti Master E, Bosanac beži. Opa, ovo ima 2-0, vidim ga. Pa to su neki nubovi ono. Ubarite, nego ne mogu ja Darius, brate, ne može ono životinja. Evo i meni Šomija, ne može. Da igram proti Šomija i Šomija mi vidio odigra Darius proti Jasva, ne može. Ček da vardav ja. Vardao sam ja ovdje, pas gore Šomija. Eba, ovdje je Master E. Ej, dobar ovaj skill, majki, znači defa, varda, zna sve, dobar je, nije loš, nije ko Šomi kad je bio na početku. Mislim, Šomi isti na početku i sada leme zemlje. Evo ga ulti, evo ga ulti. Šomi, međide, kad baciš ono V sa Twitchem, udara ga što više, kad nabiješ najviše onih pečeta, onda si slije, ti stižeš odmah kako stigne, kako baciš ono. E pa vidiš, to nisam znao, hvala ti. Znači, ipak sam bio u pravu kad sam rekao Šomi nemoj slije da pogleda. Šomi, pazi se. Bravo! Ti valjda znaš da igraš Twitcha. Ajde. Pa nisam to znao. Ajde, Šomi, još malo... Dobro, malo sam ga povukao, ali je... Opušteno, bre. Skinuo sam ga na half. Joj, evo ga ovdje.
I ja ga. Što mi kralju, sad su tvoji gangsteru. Joj, što si ti dosao? Ajmo gangsteru. Pokaži im da živiš ispod mosta. Reci ponosno. Alo, šta mene puca, tvrdjak? Što mi tuca? Sada što mi tuci ga, što mi? Ajde, veze, tuci. Alo, tvrdjak! Juuu, nisam gledao kako mene, a ja bok te napog. Ne mogu da ti pologrem. Zatak, te neče imamo in-game-u bukvalno ništa ono, da mi udara, ništa. Al' nema veze. Uski nije ovo CSGO, da čuješ kako tu udara nešto. A čuje se ono ping, ping. Evo ti je ništa. Prva greška, al' nema veze i najbolji ima se dešava. Evo ti je ovo. Dobare, bravo. Kupi ti killove na mojom lane-u. Pa kad ne možeš ti, ja ću. Ma neboj, neboj ja dođe za tvoje. Možda je CS. Pa nije sti ili nije? Nema tu možda. Nije sti ili nije? Zeki baš nubovi ovam. Nije fair. A vidim ti, tebi je goli baš dobar skor. 0-0-4. Pa dobro, rete sam. Ili ti ga 0-0. Po vašem gledanju 0-0 ti je skor, ne radiš ništa. Pa ne radiš ti ga. Hajde, šta mi tuče? Pa ja imam 10 asistencija i naprimjer 0-5, imaš 0-5. Ajmo, skidamo ture. Doma, try harde, majko, mjela. I jebe, dovane. Dovane, samo da skoči na tebe. Ovdje je Varus. Doti! Ide sa vama, trash i Varus. Da bog te umru, da bog te rapiziju. Hajde, šta mi mora biti. Oći kod mene, guli. Još mi. Kako si ti snad? Uli, drži ovu vode u biljku. Kako si ti snad? Paradajz pojdi. Nisi da dugaš, majke mi. Kako si snad, ja dođem da ga spasim, on mene prodao. Jone! E, Domane, ti što juče 3 puta uradio, ću. Domane! Pa ne mogu, bura, šta si ti uradio, majka? Sam ja ovaj, nisam. Sad uradim, bura, nisim u njoj. Da se mi povučemo, Šami, a? Pa ja, bura, šta? Hajde tuć, turet, jebi. Dobre, sluša, ja te zbje slušam. Čećeva, Lux, alo, će me opet turet sad. Što mi je ta, turete tuć, a ne tebi. Pa sad ga tuć. Sluša, evo dvojica kako pričam, majka, samo slušam i priča. Pa vas, dvojica ništa ne priča, trojica u stvar. Bilo lojo. Pa sam ja... Ne, Šomi, kao da smo na profesionalnom turniru tamo neće. Ništa, da bih čuo ljudi. To smo malo dokradi killove. O, vidi bot kako puša. Oooo, gledaj. O, gledaj sad ovaj. Pogledaj, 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 pogledaj Šomi. Gledaj Šomi, a peš. E, pa ajmo da ga ubijemo, bre, uliči. Man, ajde. Bosti ga, bosti ga, bježim sad. Ubio sam ga, bježim sad. Tako i treba. Ja kažu da ga reši. Uli, ja nema bolu, sam ti kažu. Sada ga pogodi, samo ga pogodi, jebem. Što mi nisam imao nove za štit, jebim ga, ja killuo sam te, ali jebim. Bože. U, ima multi. Ima multi, u, šta je ovo već dvoje opet. Na botu. Gank AFK. Fucking retard. Je bio AFK ovaj lik? Check, love you. Love you, aj. Kaže ti kurla da je dobar, ja pogledaš četak prijub. Ne, uzem lik je. Ja znaš da bar ne. Čekaj. Gledaj, sad ti mi ukrade kill. Moji killovi, ostavite. Što mi ti spoj? Ajde, matri, ubi Šumi, ajde bojte. Ubi mene. Ajde Šumi, izi ga, ganjaj ga. Ja iskoristio Q da Domanu pomogne nam. Ej, sada mi Šumi, Domanu. Kaka si ti? Izjebo te malo Domanu. E, sad kad kuće. Čuče me ovako tri put. E, nesam više. Da se ovaj overkill. Pa nisam li ja sve, a više. Zato sam i mislio da ćeš ići sam. Nemoj lagat ti. To je jedan blok. Ovo si ti, dede, lika ti još... Ja ću ti još, znači kenjaš.
Al pađe ovo za support M2 3 je relativno nije loš. Može Čujčo, banicu, paradajz, relativno nije loš. Je dobro, Jovan desni 2k18. Evo što ako bi se lojio noob da me pozdravi jednom čas bi mi bila. Samo što imaš malo više. Lojanci. Vidjora, dobro. Pozdravi tvoje fanove. Olo, ovaj Lee sin, ali su normalno. Ne, ali ovi su liko retardirani, moraz. Ja ništa ne radim posebno, mašin koja minuta. Ovo ti je šom je vrank ovako. Dobro. Dobro, da su bolje od tebe. Nisu krsta. Koliko retardirali. E, znači pa, rekao je... Šta si rekao da te odvalio dalje. Rekao ti je čuda da ga pozdraviš, bilo bi mu čast i goricu isto. Pozdrav kurva. Sneška, mirde. Bajmo na jedan pogledaj chat, da bog da umro. Boli zašto bi uzak jeve. E, doko sam ja da gledam tvoj stream, hoću boli. Pa nemoj meni onda govoriti, bez učinom. To ništa. A ko je rekao to? Čuda. Za kurva ga. Čuda. Joj, nevem ga, jebem li ti sto, majki. Nevem, se moja. Ti debil. Ajde, kizi. Pa šta povuče, to je koli. Bruto vucam, to mi kaže. Pa sad bi nije bitno da... BOOM! Bravo, ubio si li kako je stavio u mesu. Kralju. 1, 2, 6. Znači, ja sam support godine. Jes, jes. Nemoj mrziti, on ima svoj redbol. Dobar će, dobar. Je, mogu bijeliti. Ajme, suđu, priču. Da bog dobro, mamu li ti da gledam. E, doći ja malo na vid. Beži mi sam ida. A što, ma dosadno na botu, sve smo dole ispušali. Misliš feedu jel? Šta feedu jel? Bili jedan. Domane ti četino jedna brala uzim vaše healove. Gledaj ti domana. Domanje će si se pali ulti da bi mu zatim. Pa znaam. Od ovih 11 healova 8. Ovdje je lik ja mislim. Odakle je tamo 11 healova. Zato što je sve ukruo. Idem čoveče. Išao na bot krao dolo čobija. Lik je low. Ne krao dolo čobija. Realno. Ne, ajde, ubij ga, mi ga ne. Krao dole od šobnja. Krao sam ono što su bilo i što bih pustio. Ja sam kao Robin Hood. Ajde, Dario, sjeti da dođe. Ajde, ajde. Torja, sluši Torja. Šta ja radim, ovako je broke. Akri. Come on. Što mi, bacio sam shield, pa šta stojiš? Ajde, što mi ubi ga? Što mi imao si najt, što mi? Rado si ga igraj. Što mi, bacio sam shield na tebe, kad vidim da sam jači. A jes ti go, jer ne mogu da dovati im. Kako mogu sam dovati? On nisam mogu da dovati im. Još koji item, i on svi moji. Mogu sad ultama, nisam mogu dovati, nema veins toliki ulti. Mogu sam uračio se, ali... Na! Jebe li ti sto, majke imate mi sto. Hehehehe. Uvati, jebe li joj. Vremena. Ajde, vidi sad bosanac. Aj, uzeo sam brze Nike, znači... Šta je na bod, dolazi doma da pomoga. Ode kula na topu. Ovo Sivir došla. O, jeste, bura, zajde, nemoj. Jovo. Loja, ti da znaš igraš, ti bilo za damu. Ja ti ću uzim. Doma nam trebali pomoći. Joj, Sivir! Kako ima skor? 2-5-50-2-17. Ovo doma nešto to radi sad. Pa ne... Jo, igram Twitch. Pogledaj koliko moj support ima, fan. Pa, Milo, igram Twitch. Više ima support nego te kemi. Pa da. Jo, sad će mi i doma krasti fari. Pa da, zašto da mi ne krade fari? Ti reći da si otišao na mid. Pa gledaj malo mapu, jesi ti debio. Šta da mapu, kad ti ti rekao idemo na mid? Ne znam ko je rekao. Jo, znam, igram Twitch. Jo, ovo, skinimo sam. Brate, ovdje je turret na midu lagano. Jo, znam, odigram Twitch. Polaj ti, polaj. A peši mi je stvar, be. Polaj ti ga. Šta je bilo? E, ja te napis ti kill. Šta je bilo? Evo ti kill, Kizu! Hvala. Hvala, Kizu! Zavaruš! I šta? Jo, misli! Guli mu baca, koga na guli baca, mastera. Trebalo pomoć na počinu. Opuca Marusa, full HP, vrale. A nema što mi je restartiran, sve dođi. Poske, ajmo Sivir, poske. Aj sad, op. Nisam mogao ništa dobro. Čekaj, povučaj malo, nije nešto.
Olo, gled čovjeka, šta ga ganjaš? Počkoj. Lojo, dođi vamo, aaaa! Ja, farman, za vas ne znam. I'm sorry, Shani. Sam je feeder. Evo već. Šta je bilo, ba ne volim da igra meni carrier. Ma da, pa što mi reći. Pa daj da igra meni carrier. I doma ne brale. Ništa vam to pisaj gara. Joj, pa šta im činimo 19. minut? E da, biš je da pobedimo. Vidiš, oni vidjeli da mi imamo ovakvu pacovčinu, odmah sve ni pogledaš. Što še dobara? Čas radi mikrofon, čas ne radi. Znaš kako si čuješ nekad tako, ono, ko iz bunara nekad se čuješ, daleko, daleko, daleko. Čekaj, pust vamo, doma ne da je. Godio se. To, boski! Tu, doktori! Joj, šta čini? Zašli su FF-a? Što mi? Izol! Šta je bilo? Joj, jebem ti, maš koji. Idi, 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 doma trajkarne. Doma trajkarne. Dodaj ti našega dekirija, te si ga. To je to. Svom lejdu. Što mi iza predsjednika? A joj, što si ti dosadno, što? To si ti nedokazan. Pa Janice, nikada nisi igrao sa mnom, zato ću uti. Ti ne znaš kako ja igram, ma neki prvo. Što to radi, salu? A vidiš da može, ima ulti, ovo stranjamo njegovo. I to ga neću uvijek. Nije dobio specija. Daj mog neko doma tip! Ima biti što, kamina. Put vam od turet, čoveč. Nek se beka doma, evo zbunići da drgne ovaj turet. Jedan, dva, čao. Lobo, lobo. Halo, šefi! Levo, prije! Da guli, kupi kao suma djeca! Čovječ, imam sve sa sve. Što mi žalju, nosi nas! Šta je bilo? Što mi doktore! Hvala, šta mi znači? Što mi doktore! Nije, mom, Jodo, ja igrat ću vam večeras, ako ću. Doktore! Ajde, čovječ. Doktore! Što mi doktore! Daću Šomiju ovamo, brate, honor. Ajde, daću i ja tebi. Evo Šomiju, ne doma, nar skupio. Evo ja ću mom Janglero, zato što je nekako gankovo, nije bio toliko lošaj da kažeš. Dobro, pa šta hoćeš Šomiju, da čekam tebi znam honor, jel što mi? Da li ste spremni? Zašto meni ovoliko kasni stream? Anba. Zato što je delay time. Za 10 minut streamu što ne. Evo otvaram se. Bukvalno 7 minut je game, a mi završu. Ije, dobio sam Echo Champion Shard. Šta je ba? Uopšte što mi nema najmanji debit. Ije, završio svi game. Završio svi game. Šta je bilo bre, pa ti što lepo ti. Što mi brat. Alo ba. Joj. A, šta je sve? Dobio sam Echo Champion Shard, sad će im to da ga prodam, a? Pa, možete ga napraviš, i on je dosta jak, isto.